Ponedeljak je bilo i povećan broj pregleda u COVID ambulanti u Tijabari, najviše u ovom talasu, 282 pregleda i od 116 testiranih na antigenim testovima, čak 53 je pozitivno u Domu zdravlja Pirot, a za okrug su to podaci da je pozitivno 92. U prošloj nedelji se udvostručio broj pozitivnih u odnosu na prethodnu nedelju. Juče smo imali podatak da je za 30% povećano u odnosu na prethodnu. Idemo ka piku, odnosno vrhu epidemijskog talasa.